Recimo retrovizor jurim već godinu dana. Leva krivina pa malo zgazim pa on legne, ja rekao ja. Sponzor kanala je Motor Revolution. Ivane, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala ti na vremenu i što si posvetio ovaj deo dana, ako ne i ceo dan, našem druženju. Jer evo, ti si došao iz Kraljeva, ja iz Beograda, pa smo se našli tu ajde na pola puta. Ivane, imaš jako redak primerak Gilere, 2005. godište, je li tako? Ovo je sportski skuter, bi ga ti tako nazvao? Pa da. Reci mi, da li je ovo tvoj prvi, drugi, treći skuter, zašto Gilera i reci mi kako održavaš sve ovo da izgleda tip-top? Da. Pa zapravo nije moj prvi skuter, ovo je drugi skuter, a ja u stvari trenutno živim svoje dečačke snove. Prvo sam, kad sam bio mali, uvek gledao te skutere od 50 kubika. Aprilia SR je moj prvi skuter koji sam imao. Imao sam ga godinu dana. Isto je bio u full varijanti sređen, vezano i za tehniku i za izgled i tako dalje. Relativno brzo sam ga prevazišao, ali moj san je takođe bila Gilera Nexus 500, znam kad je izašla, gledao sam je kao neki privezak od Ducatija, tako mi je to izgledalo. Bavio sam se biciklizmom 30 godina, mislim i sad sam aktivan, ali ne kao nekad, vozio sam downhill i ceo život volim motore, ali bežao sam od motora zato što sam se plašio da ću svoj temperament sa biciklizmom da prebacim na motore, ali jednostavno dosta je tavorilo i odlučio sam za to. I bilo mnogo ovih pametnih drugara koji su mi predlagali za tebe, brate, ovo, za tebe, ono i tako dalje. Ja jednostavno odlučio sam odavde, znači da je to, eto, neka bude prvi Gilera i idemo onako, što se kaže, postepeno. Bio je tvoj san, to si želeo, ali opet 20 godina sa jedne strane nije mala cifra za nešto što treba čuvati, ulagati shodno godinama. Kakva je to bila situacija? Pa, eto, odlučilo je ovo odavde, znači idemo, i onda su krenuli oglasi i znaš kad si u dobroj energiji, jednostavno dešavaju se dobre stvari. Znači ja sam stvarno bio sa dobrom emocijom dok sam tražio na oglasima i ne verujem da se slučajno desilo, da se baš u Kraljevu našla Gilera koja je bila jako jeftina tog momenta, znači 2000 evra. Znao sam da 100% nešto tu nije kako treba, ali meni je to odgovaralo, zato što ja sam svakako hteo da li ga platio 2600, 3 i 200 i tako dalje, da će morati da prođe sve, znači da ja napravim svoju tehničku knjižicu, da vidim da sam sve izmenio, jer meni je sigurnost na prvom mestu i za moj stil vožnje mora sve da bude uvek u fullu i nisam hteo da razmišljam. Tako da 2000 evra sam platio motor sa svim stvarima kojima se uradio, a samo agregat nije promenjen. 3600 je zadnja cifra. Znači ti si ga platio 2000 evra i nakon ulaganja došao si do cifre od 3600. Jeste, ali sve je urađeno. Mislim, veliki servis i ne računam i tako te stvari. Reparirao sam prednju viljušku i odmah sam radio podešavanja za moj stil vožnje. Znači, nije ono da pliva, nego je malo kruća. Kočice, sve je na maks sređeno, tako da, eto, sad sam trenutno samo u fazi testiranja agregata. Vozim ga u crveno dosta i provalio sam da troši malo više ulja. Promenio sam granulaciju i za sad je to pije vodu. Da li ulje negde kaplje, curi ili samo ga više troši? Ne, ja mislim da sam ga sagoreo. Pre mjesec dana sam išao za Beograd i od 400 km pređenih sigurno je 200 bilo u 70% crvene zone i ujutru kad sam merio bilo je na minimumu. Znači, šlog u najavi, odmah kod mog majstora, ovom priliku pozdravljam mog majstora Crnog, koji se brine za moju Gileru. Konsultovali smo se da vidimo šta ćemo, da otvaramo agregat i tako dalje.
promenili smo granulaciju i za sad ne troši gram ulja, a i dalje se vozi ne baš u crveno, ali onako sportski se vozi. Reci ti meni, on je jednocilindraš, njegova oznaka je 500, ali on nema 500 kubika, je li tako? Nema. To je zapravo 460 kubika, 40 konja. Uvek imam dovoljno snage da pretičem, naravno ne kao Zuje da preskočim 6 automobila odjednom, ipak treba malo kalkulisati, ali iznenadio me po krivinama kako se ponaša. Znači to je stvarno, treba da se proba. Ne mogu to da objasnim. Ali treba i znati, ne može svako da vozi krivine brzo, oštro, a opet i da bude siguran. Pa slažem se. Da. Reci mi, koja je njegova potrošnja, koliki mu je kapacitet rezervoara i da li si eksperimentisao sa nekom kilometražom koju on može da dobaci u nekom turističkom režimu? Pa nisam ja baš nešto tu sad relevantan da pričam o potrošnji, zato što ja ne vozim ga ekonomično. Jesam prošle godine do Beograda došao sa pola rezervoara, mislim uvek je natankan na full, ali sam vozio po propisima, mislim, išao sam magistralom i baš sam se iznenadio koliko je malo potrošio. A pre mjesec dana kad sam išao za Beograd, kasnio sam na moto trening kod Vlade i onda je bilo samo da se stigne 160, 170, non stop. Ja sam došao sa 2 crte, znači rekao bi da troši među 6 i 8 litara. Znači kapacitet mu je negde oko... 15 litara. 15 litara. Dobro, fina zapremina za pa jeste, ovu klasu. Mislim, ja i ne gledam, meni potrošnja ništa ne znači, to sednem, sipam i uživam, tako da... Šta se dešava sa delovima, kako sa mehaničkim, tako i estetskim? Da li si imao iskustva sa tim? Pa jesam, eto, u tom nekom sređivanju od godinu dana, da ga dovedem u stanje da samo sad stavim ključ, upalim i krenem da ne razmišljam. Prošao sam svašta nešto što se tiče tih delova. Najviše sam problema imao sa pumpom za gorivo, jer ovaj motor nije vožen 2 godine pre nego što ga ja nisam kupio. Nije bio ni natankan do kraja, bio na rezervi kad sam ga kupio. Znači, pumpa je povukla 100% mulja i svega i moj majstor je to pokušao da popravi. Radilo je neko vreme i na kraju smo ispostavilo se da mora da kupimo novu pumpu i onda mi je pomogao jedan moj drugar iz Novog Sada koji ima neke veze sa Piađom i onda smo po broju šasije naručili pumpu. Nije bila jeftina, ali radi posao, tako da... Koja je cena bila? Pa bila je oko 37.000, on je imao neki 10% popusta zato što naručuje delove stalno kod njih i otprilike 34-5.000 je bila pumpa za gorivo. Što se tiče plastike i svega, to je stvarno... Dobro, ajde, ručicu sam našao kad sam imao pad prošle godine odmah. Recimo, retrovizor jurim već godinu dana. Eto, to je neka mana koju imam za taj motor. Retrovizori su ovako baš izbačeni i svako spuštanje dole oni stradaju, a nema gdje da se kupe. Ostali delovi, eto, Motoklinika ima dosta delova za Gilero, ali mora na vreme da se zove. Eto, ja svaki put kad izađe neki retrovizor zovem i ispostavi se da je bilo kasno. Već je neko kupio. Tako da... Pretpostavljam ni da u Italiji više ne mogu da se poručuju i da se nađe. Znaš ti da sam ja u svim mogućim Facebook grupama i Turska i Italija vezano za Gileru. U Turskoj se vozi Gilera nenormalno, u Italiji isto. I tamo često izađe deo, ali mislim kako da ga upecam. I stvarno i mnogo su povoljni, mislim, povoljni su delovi, ali treba doći do tog dela, tako da je to malo to. A što se tiče svih ovih, sve to može da se naruči, da se kupi, nije to problem. Eto, možda je najveći problem su te plastike, retrovizori i tako neke stvarčice. Ako što se tiče agregata, sve to može da se naruči, da se kupi, samo su cene onako malo jače. Dakle,
plastika, estetika je za sada veliki problem. Pa jeste, treba to. Ali mehanika, pošto nemamo mnogo elektronike, to može da se naruči, skupo je, ali i čeka se da se pošalje da dođe. Pa dobro, čeka se 15-20 dana, tako nešto. Dobro, nije loše. Pa nije, mislim... Samo da se plati. Pa da. Da li si... Tebe je sređivanje ukupno koštalo 1600 evra. Da. Da li si u jednom trenutku rekao, pa čekaj, motor sam platio 2000, sređivao sam ga za 1600, to je već neka fina suma. Da li je na kraju ispalo vrednog novca? I da li si u nekom trenutku rekao, možda i ovo nije trebalo da radim, ipak je ovo skupo ulaganje? Pa vredelo je novca, zato što ja ne gledam... Ja nikad nisam kupio nešto da bi prodao. Znači, meni je ovo trenutni gušt i da košta 10.000 evra, ja sad uživam u tome. Koliko ću da... Nebitno koliko ću uživati, da li još godinu dana i tako dalje. Meni je to stvarno gušt. Isplatilo se svakako. Ja sam hteo da ga dovedem u to stanje da sad kad vozim stvarno ne razmišljam uopšte da li će da mi izda kočica, da li ovo, da li ono, nego jednostavno uživam u vožnji, u stvaranju novog skilla i tako dalje. Tako sam radio i sa biciklama i što se tiče prodaje nisam ni razmišljao, možda ga i zadržim trajno, jer sad razmišljam šta bih već mogao sledeće da kupim. To što sam planirao da kupim, trenutno u Srbiji ne postoji i ne znam kada će biti. To je onaj Italia Dragster 700 Twin, limited edition. Sad, ja sam teo limited edition, ali to je samo 700 komada. Sad, kako mene da ne kažem šta, znači toliko ljudi na svetu da ja budem taj od 700 koji će da ima taj model. Tako da je alternativa, sviđa mi se mnogo Honda Forza 750. Isključivo bih kupio novu, znači da ja razradim motor tih 1000 km i tako dalje. To je nešto što mi se jako sviđa, vidjet ćemo. Uglavnom, sad je trenutno Gilera, uživam u njoj maksimalno, bit će kod mene još neki period sigurno. Ako bude neki manuelac, on ostaje doživotno, tako da... Dobro, znači, ali opet osjećam da postoji verovatnoća i da ga prodaš. Da. Nema ih mnogo, nije tako često vozilo kod nas, ima, ali takođe pod nekim drugim nazivom, Aprilia SR. 300 je ista kao, znači bukvalno, ne znam, ja sad bi mogao da skinem neki deo sa te Aprilia i da stavim ovdje. Baš sam kod mog majstora gledao, bila je na servisu. 300-tica, šta je ovo čoveče? Sve je isto, i plastike i ovo ovdje, znači baš onako. A Malaguti? Jer i on se beše proizvodi pod nekom ovakvom. Pa ne znam, ja mislim da je Malaguti pod Piaggio. Grupacija. Možda već sada i pod Kinezima, kako su krenuli. Da, ne znam te tokove trenutno. Kako se ponaša u dvoje? Da li si vozio suvozač? Znači, tu je tek priča ekstra. Moja supruga je oduševljena udobnošću. Znači, ona ima nekih problema sa kičmom i tako dalje. I recimo kad sednemo i vozimo se, nisu to neke ture velike, znaš, obiđemo 2-3 manastira tu negde u našoj okolini, provozimo se, to je neki krug 134 km bez ikakvih problema, niti umora, niti snaga, mislim to nešto što me oduševljava. Znači, doduše ona je naučila da se vozi, sluša me, sve sam mi objasnio kako šta, bukvalno kao da nemam suvozača iza i snaga je kao da se vozim sam. Jedina razlika je u potrošnji. Da. Inače, brdo, fantastično, fantastično. On ima monošok, je li tako? Jeste. Da li se on šteluje? Šteluje se. I po tome može da se i šteluje i da se podesi i za uglavnom nisam podešavao zadnju zato što dobro radi, dobro se ponaša, dobro pegla rupe i za dvoje takođe. Tako da to nisam podešavao. Jedino što radim su pritisci u gumama, znači kad smo ja i supruga 2.4 napred, 2.6 nazad, kad sam ja sam 2.2, 2.4 i to je nešto što se redovno proverava, tako da... Odlično. Dunlop radi nevjerojatan posao, znači svako ko malo
agresivnije vozi, moja preporuka Dunlop Roarts Mud 3. Fantastična guma. Pogotovo što odgovara tvom stilu vožnje. Pa da, ja sam... Pod uglovima kojima voziš snimit ćemo i šare na gumama. Evo ja već vidim razliku tu pozadi. Pa bukvalno do ivice možeš da ga obaraš. A i u Facebook stranici Samo skuteri vidjeli smo par puta da i u krivinama se guli štender, već si to više puta i radio. Eto, to mi je Vlada pomogao kad sam došao na taj prvi, znači to je bilo bukvalno istirivanje đavola. Da se obori motor, da se čuje štender. Ali boga mi, istorao si ti njega dobro, zar ne? Da te vidi Vlada. Reci mi, da li je ovo prva plastika, prva boja? Jer vidim na nekim delovima da je izuzetno dobro očuvana. Pa jeste prva boja, s tim što moj hobi je detailing. Time se i bavim, onako u hobi varijanti. Imam sve profesionalno, naravno. Imam preko 3.500 evra u hemiji samo, znači, i sve aparature što podrazumevaju vezano za detailing i onda ovo je moj eksperiment. Znači, sve što radim i probam nešto novo, radim na njemu. Tako da, evo sad sam ispolirao baš felne sam baš dobro odradio. Ovde se i nisam puno trudio, zato što se to grebe non stop, ali mi je bilo bitno da izvučem sjaj i naneo sam zaštitu od voska, tako da to je stvarno, to bi svako preporučio, znači da zaštiti motor, tako neko me u grupi ispravio vezano za hidrofobnost, znači jednostavno, evo sad da prospeš vodu na njega, ona će samo da se slije i to traje godinu dana, znači taj premaz. Od UV zračenja i jednostavno taj sjaj koji ima, to baš odudara od drugih kad negde parkiraš i tako dalje. Jest. Šta bi ti rekao sad u ovom stanju? Da li tvoj motor ima neku manu koju ti treba da popraviš, da rešiš posle svega što si imao sa njim? Osim ovih malih estetika što si mi pokazao, retrovizor i tako dalje, što se tiče recimo mehanike. Pa što se tiče mehanike, eto, još uvek taj agregat, to je nešto što me kopka. Znači, izvadit ću mu dušu baš da vidim da li ta granulacija, koliko će, mislim, mora da troši ulje, sigurno, ali ne onoliko kao što je potrošio onog dana. To moram da vidim. I sad, dok sam dolazio ovamo, čuo sam jedan zvuk koji mi se ne sviđa, mislim da je ležaj zadnji. On mi je sumnjiv, tako da će to odmah da ide posle kod majstora da mi to reši. Moram retrovizore da kupim, to je... I kupio bi 2 para, znači da imam još jedan par za svaki slučaj. Nema, to je to za to godište, mislim, ne znam, eto, razmišljam da kupim drugi auspuh i filter i sve ono što ide uz to, čisto eto, pošto sam odlučio da ostane kod mene još neko vreme, da se bar čujem i da dobijem možda 1-2 konja i bit će lepši i lakši. Mnogo je težak ovaj auspuh, znači kad sam ga skidao i to, sigurno ću da... On ima u stvari sa svim tečnostima 216 kg, znači nek skinem 10 kg sa auspuha, to je super. Da, nije malo. Biće mnogo agilnije u krivinama i sve. Eto, ovom prilikom da pozovemo sve one koji imaju neke veze da potegnu, ko može da nabavi retrovizore, dajte, pustite poruku, kažite imam retrovizore, javit će se Ivan, gledat ćeš komentare pa ćeš da učestvuješ, pretpostavljam. Naravno. Eto. Šta je njegova najveća prednost? Ako smo rekli da su mana, delovi i održavanje, pojedini, koje su njegove prednosti? Šta bi ti rekao za njega kao paket? I kome bi ti preporučio ovaj model? Pa ovaj model može da vozi svako, jer stvarno, znači ko se opredeli da malo vozi oštrije i onako sportske, to je preporuka odmah na 100%. Ali može da se vozi stvarno onako lepo, što bi ja rekao normalno, u ograničenjima, sa saputnikom naravno, znači nema šanse da će da ga izda ovaj agregat. Ja sam čuo od ljudi koji su vozili ovaj model da je agregat stvarno dosta pouzdan, izdržljiv. To sam i ja video kad se vozim u dvoje.
eto, konkretno na mom motoru, ja bi, eto, istestirao da vidim, znači, ako treba da si otvori motor, da sredim i to i da budem načisto. A ovako, mana su kočnice. Mada nisam ja, mislim, vozio sam 2 skutera u životu, mogu ja pričam o kočicama. Ja, prema svom osjećaju iz biciklizma, gde su kočice isto bile 1000 evra na bicikli koje su grizle. Ja volim da kočica grize na prvu, znači da, sad ja to nemam ovde, volio bi da eto, kočice budu oštrije. Znači da ne moram da baš zgazim I da, ne sviđa mi se dual sistem. Znači, nemam zadnju kočicu kao zadnju kočicu. Znači, leva ručica, 30% koči zadnja, 70% koči prednji levi disk, a prednje samo prednji disk desni. Eto, to je nešto. I kad sam bio na mototreningu, to je bio problem za jednu vežbu vožnje unutar kruga, gde treba zadnja kočica za kontrolu, ja kad stisnem, on odmah. Tako da, eto, to su neke mane, a prednosti su stvarno, znači, izdrživ motor možda se ide. Ja planiram ove godine da idem u Rumuniju na Karpate sa suprugom i, znači, nemam nikakve sumnje da će to izaći bez problema. Znači, bukvalno motor za svakoga, ali za sportsku vožnju stvarno ne mogu da objasnim kako se to ponaša u krivinama, koja je to stabilnost. I stvarno je prestabilan, znači stvarno tako se dobro ponaša. Još ja nikad nisam fan ove vožnje ovako. I onda na autoputu više kad sam se smorio sa 150, ja stavim noge ovde, rekao joj što je ovo dobro. I onda ide leva krivina pa malo zgazim pa on legne, ja rekao jaj kako sam ovo. Zaboravio sam da imam i ovo. Aha, a da li si fan tog cruiser stila? Ili si više sport, noge i telo što bliže jedno drugo? Sad kad sam išao ka tebi, bio sam cruiser fazon i stvarno je super. Ali čim treba malo nešto da se zareži, znači tu vihke još kad bim ovde, neke nogostupe bliže, malo... Ma da, ali dobro. Uglavnom, ja sam prezadovoljan, stvarno presrećen i kako izgleda. Fascinantno mi je da 2005. godište, da su tad napravili ovakav dizajn i dan danas izgleda stvarno dobro. Znači, stvarno dobro, ne znam, te linije i to, da li Italijani imaju baš... Neko ko gleda i ima želju da kupi Gileru, da li 500 ili 300, šta je tvoj savjet? Šta treba da se gleda, da se proveri pre kupovine? Ne mogu da kažem kako ne bi bila mačka u džaku, jer sigurno nešto treba da se menja, ali kako bi znao da taj motor nije baš takav. Pa svakako treba da krene sa svojim majstorom koga ima poverenje. Znači, treba da ga čuju kad je hladan. Znači, kad je hladan, tad odmah se čuju zvukovi, znači da li lupa, da li se čuju ventili i tako dalje. Pločice su 100% za menjanje, tu nema šanse, znači to mora da se menja. Mora da se vidi prednja viljuška, znači da li treba, da li je, da ne kažem šta, Dobro, da li je propišala, znači da li ima tu ulja, uglavnom to su neke stvari koje svakako u tom nekom velikom servisu treba da se uradi. Znači, treba da se uradi prednja viljuška, treba da se promene pločice, kaiš. Ja sam stavio malo lakše rolnice, sa 21 grama na 18 grama sam stavio, tako da ima brutalan start i linearno ubrzava. To mi se jako sviđa. Znači, nema nikakvih... Tako da, bez majstora, mislim, svakako će nešto da fali, sad u manjoj ili većoj meri. Sad ne znam, mislim, 20 godina je to. Nije malo. Nije malo, ali stvarno, ko voli ovaj model, ja ga stvarno volim, to mi je bio san i meni novac ništa nije znači tog momenta da ga dovedem u stanje, da proživim to i stvarno, svaki put kada gledam oduševim se, znači prvo izgledom, a kad krenem da ga vozim, to je tek priča, Što bi mladi rekli, do jaja. Ma da. Ivane, rekao bih da sam pokrio sve ono što sam ja hteo tebe da pitam.
kreće i pranje kamiona. Da. Dobro, ne čuje se to mnogo. Za kraj, da li sam nešto propustio da te pitam, nešto što bi ti želeo da preneseš gledalcima, a što je važno u vezi modela, ili ti misliš da je to i da možemo polako da se zamenimo i krenemo u vožnju? Pa to je to u suštini. Možda je imalo još nešto da se kaže, ali eto, gledalci slobodno u komentarima neka napišu šta oni imaju. Ima tu dosta ljudi, koliko sam vidio u grupi, koji imaju Gileru Nexus 500, pa neka dopune priču i da pomognemo jedni drugima vezano i za delove i gde ko nabavlja šta radi, tako da svako ko ima 500-ticu da ih održimo u životu. Da se grupišete, da budete Jeste, kao zajednica, da ne kažem sekta. Imamo jednu italijansku sektu. Domaća italijanska sekta. Da. Ovom prilikom samo da podsjetim sve naše gledalce da na sajtu samoskuteri.com mogu da pronađu i oglase i da okače pronađu svoj budući i da nam se priključu u nekim zajedničkim vožnjama koje si ti već razmotrio i koje planiraš, je li tako? Jeste. Vidio sam ovu 25. A ja 24. sviram, ja sam inače muzičar po profesiji i znam kome sviram, tako da verovatno ću da ostanem do 6-7, a vidim da vi tad krećete iz Beograda, tako da, a teo sam suprugu da povedem na tu turu, a ja stvarno, juče sam odložio vožnju zato što sam bio neispavan. Znači, ne sedam na motor, znači, umoran, ne naspavan, ne fokusiran, znači, očistim ga i samo ga gledam i to mi je, neću ošte da rizikujem, tako da, sam odmoran vozim. Pamet. Ivane, mnogo ti hvala na vremenu. Mi ćemo da se zamenimo. Moj utisak u vožnji Gilere biće naknadno objavljen. Obzirom na to da smo na magistrali, nema tu previše saobraćaja, tako da će da bude više onako u stilu uživanja u vožnji, slušanju agregata i neki moji utisci. A ti ćeš, Ivane, da uzmeš K model i da se malo provozamo, jer može? Može, naravno. Hvala vam na pažnji, sačekajte naredni video u kojem se vidimo, a mi ćemo polako vožnju. Ajmo. Ajmo. Hvala ti. Hvala tebi.